Dobrodošli u novi vlog Bašta 2024. Ovo je bila prolećna zona Bašta, zona u kojoj sam sadila puno salata, puno luka, puno smo se i borili sa puževima. Ono što je novo za Baštu ove godine jeste što sam napravila još dodatna 3 perma modela, tako da je sada kompletna Bašta bila po ovom sistemu i sve stazice koje sam imala iskoristila sam za sadnju. Evo, to su ta 3 modela. A ovo je već kada je počela da raste, i to lepo da raste. U pitanju su paradajz, paprike, jedan suncokret koji ćete vidjeti. Imala sam najlepši buket u Bašti. Bilo je puno cvekli. Recept za stavljanje cvekle u zimnicu možete pogledati na videu koji ću okačiti ovdje gore. Cveklu sam suvu iskoristila za zimnicu. Pojeli smo nešto sveže, ali znam koliko je volimo kiselo, tako da to je ispalo super. A evo i Bašta kako izgleda u avgustu mesecu. Bilo je puno kukuruza, mnogo paradajza. Patliđane još čekamo, ali ove godine ih ipak imamo, za razliku od prošle godine, tako da nema veze, čekam strpljivo. Paprike, ajvaruše, vidjet ćemo kako će izdržati sezonu. Šljiva nam je rodila, a evo ga najlepši buket na svetu. Ovo je drugi najlepši buket na svetu, a to su čili paprike koje su me stvarno iznenadile jer sam mislila uopšte da nisu ljute, tako da ove godine očekujte i recept za ljutenicu. Nikla mi je tikva, dobila sam seme i nisam znala uopšte kakva je. Evo ga plod, ali list je ono što je mene radovalo ove sezone. Sada ćete vidjeti koliki je to list u stvari, pogledajte. Stvarno bila sam oduševljena svaki put kada uđem u Baštu i kada ga vidim. Ovo je moja metoda kako sam se branila od komaraca. U pitanju je palačka koja se osuši i zapali i njen miris rasteruje komarce potpuno. Evo ga i prvi paradajz koji je ubran, naravno buket. A najbolje od svega je to što Bašta još uvek, to jest sezona nije završena. Opet sadimo, opet ide jesenji brzi uzgoj. Ovo je tikvica koju sam digla, novi izum naše drage Biljane. A sada hoću da vam predstavim svoj omiljeni sendvič koji jedemo samo leti. Potrebno vam je paradajz, kuvana jaja, izvinjavam se na ovom plekanom tanjiru, ali u njemu grejem ulje. Ulje se blago zagreje, skine se sa ringle, doda se, ja uvijek dodajem 2 onako obične one kafene kašičice pune aleve paprike. To se promeša, znači ulje je potrebno da bude toplo. I naravno hleb. Ovaj recept nemojte da pišete koliko nije zdravo i ostalo, znam da nije zdravo, ali ga obožavamo. Hleb se blago umoči u ovo ulje sa paprikom. Preko idu jaja.
naravno posoli se. Zatim roze paradajz, po mogućstvu domaći, da ima onaj pravi ukus paradajza. Zato ga jedemo samo kad imamo naš. Posoli se. I to je to. Ovo je moj omiljeni sendvič i letnji. I kada ga budete probali, onda mi ostavite komentar. Zanima me da li vam se svideo. Od ovog našeg obroka nije ostalo ništa. A za 2 dana vas očekuje video kako kuvam paradajz za zimnicu koji se stavlja u flaše. Vidimo se!